Dobar dan svima i lep pozdrav iz rasadnika Mihalek. Danas ćemo da odgovorimo na jedno od učestalih pitanja koje dobijamo, a to je kako da posadim drvo. Pa evo i našeg odgovora. Kontejnerske sadnice možete saditi bilo kada u toku godine, osim kada je zemlja zamrznuta. Danas je 23. decembar i vremenski uslovi su idealni za sadnju, bez obzira što je skoro kraj decembra. Ono što je potrebno da prvo uradite jeste da odredite položaj gde ćete da sadite biljku. Konkretno, u našem primjeru, sunce nam smeta leti u periodu posle 17 časova kada i boravimo ovde. Na osnovu toga smo odredili položaj za sadnju jer želimo da sebi obezbedimo malo hladovine. Ovo ovde je Acer Oktober Glory. Moramo voditi računa o krajnjoj visini i širini ovog drveta. Znači, ne možemo da ga sadimo isuviše blizu letnjikovca, pošto ćemo ga u tom slučaju brzo morati izvaditi, jer će nam smetati za nekoliko godina. Kada ste odredili poziciju gde ćete da posadite vaše drvo, iskopajte rupu širine i dubine kao što je i saksija u kojoj se nalazi biljka. Na ovaj način se sade sve biljke koje su u kontejnerima, odnosno u ovim plastičnim saksijama. Nakon toga, izvadite sadnicu. Stavite je u rupu. Zatrpajte je okolo sa zemljom i dobro nagazite oko biljke. Kada ste sve ovo završili, zalijte sadnicu. Na ovaj način vi ste uspešno posadili svoje drvo koje će da ulepšava vaše dvorište ili vam pravi hladovinu u nekoj bližoj budućnosti. Lep pozdrav iz rasadnika Mihalek.